Pa dobro, slobodno možemo kažemo da je, kako se to obično kaže, poslednja provera uspela. Uspela je ne samo zbog 6:0, nego je uspela zbog toga što smo i u prvom i u drugom poluvremenu videli finu igru. Video sam slično nešto kao i vi. Opet malo škripi u realizaciji i pored 6 golova. Ispadam neskroman, ali stvarno je tako bilo. Drago mi je da pravimo šanse, da smo konačno popravili tu realizaciju, iako nije na maksimumu, da kažemo da je uspjela provera pred prvo kolo. Vi ste još od početka govorili da je dobro da postoji konkurencija. Videli smo kod ovih u drugom poluvremenu, neću delim prva i druga ekipa, ali videli smo energiju, videli smo da su dobro trčali, dali dva gola, tako da bit ćete, ja bih rekao, na slatkim mukama. Svi ovi mlađi, da ih ne delimo na mlađe i starije, ali puni su energije i želje da igre. Pa ako ste vi to videli, onda smo mi na pravom putu, znači da smo radili dobar posao u prethodnih 5 nedelja. Znači da su spremni i sad smo došli do svežine, već ulazimo u zadnji mikrociklus, to je takmičarsku nedelju, gde oporavljamo igrače za prvo kolo. Danas su pokazali tu svežinu i kvalitetnu igru. Ima konkurencije, nije da nema, i bez nje ne bi pravili pravi posao. Sad o protivniku ne bih da mnogo govorim, oni imaju svoje probleme i to je njihova stvar, ali ono što je značajno, 6:0 dobiti jednu ekipu koja se zove Timok na 7 dana pre prvenstva, to ipak pokazuje da je stepen forme podignut. Ja ne mogu se bavim protivnicima, ja se isključivo bavim mojom ekipom i ne ocenjam sad protivnika danas. Ja sam zadovoljan kako je moja ekipa ispoštovala neki rad, kako je prenela rad sa treninga ovde na utakmicu. Počeli smo i prvi put kad smo razgovarali, rekli ste da želite da se sa treninga prenese na utakmicu. Ako bi u nekim procentima govorili o tome na 7 dana pre prvenstva, u kojoj meri ste zadovoljni? Rezultat bih rekao da je to dobro, međutim ja znam da nije to još, ne mogu kajem ni blizu, ali imamo dosta veliki prostor za napredak tokom sljedećih 6 meseci, ne samo u ovu zadnju nedelju priprema. Mislim da će nam trebati dosta dobrog rada i nadalje, do zime sigurno, ako ne i više. Dobro, nekaj se srećemo, u četvrtak se vidimo, to je obično neka praksa kad najavljujemo nedeljnu utakmicu. Ljubitelji futbola su veoma često aplaudirali, što je takođe, da tako kažem, overa ove priče naše. Kako je, pirotski navijači znaju šta je dobar futbol i ako oni aplaudiraju, znači da smo na dobrom putu.